一 jeden, 1. 人称 osoby, Osoby. 我 ja, Ja. 我和你 ja a ty. Ja a ty. 我们两人我们俩 My obaja, my obidve. My obaja lomka, my obidve. 他 On, On. 他和他 on a ona, On a ona. 他们两人他们俩 oni obaja, oni obidve. Oni obaja lomka, oni obidve. 男人 Muž, Muž, 女人 žena, žena. 孩子 dieťa, Dieťa. 一个家庭 rodina, Rodina. 我的家庭我的家人 moja rodina, Moja rodina. 我的家庭在这里 moja rodina je tu. Moja rodina je tu. 我在这里 Ja som tu, Ja som tu. 你在这里 ty si tu, Ty si tu. 他在这里和他在这里 on je tu a ona je tu. On je tu a ona je tu. 我们在这里 My sme tu. My sme tu. 你们在这里 Vy ste tu. Vy ste tu. 他们都在这里 Oni sú všetci tu. Oni sú všetci tu.